Dobrodošli novi klip i u današnjem klipu ćemo igrati Minecraft, ovo je druga epizoda, znači u prošloj epizodi smo samo napravili ovo i nešto od oružja, vidite samo ovo, nabavili smo malo hranu i sad između epizoda sam sakupio malo ova drva da sagradimo kuću, znači evo ovdje sam prokopao malo da bi našao ovaj cobblestone, a u sljedećoj epizodi idemo u rudnik, znači u rudnik. Sad ću ja da sakupim još malo drva, pa se vidimo kad to sakupim. Evo ja sam sakupio malo drva, ali evo pao je mrak, tako da sada ćemo kao negdje prespavati. I može se reći da je svanulo. Izvinite ako sam ovdje malo ispružio se, ono zato što sam sad trenutno vratio iz škole. Znači evo, svanulo je konačno i mislim da bi mogli da počnemo da gradimo kuću. I evo kao što vidite, našli smo jedno idealno mjesto gdje će biti kuća, samo ovo da popunim jer da ne bi baš da mi kuća bude u rupi. Sad možemo da počnemo da gradimo kuću. I evo ja sam kao odredio neke dimenzije, umeđu vremenu puko nam je šalo. A ovako sad od dimenzija sad ćemo ovu, ja mislim da ovako treba da bude. Da. I ovolika je, da jeste. Toliko treba da bude, samo dole je jedan. Otprilike ovako bi trebao da izgleda taj naš oblik kuće, sad neću odmah da radim ovaj dole pod, nego ću malo kasnije, sad možemo da počnemo gore da gradim. Znači ovdje ima 3, znači dodat ćemo još 3, bit će 4 bloka visine. Jes, to. Sada ćemo mi, mogu reći na lakši način, ovako. Malo brže ja mislim da ide. Znači tako ćemo raditi, ići ćemo odavde, samo da nisam baš gledao koliki nam je, 1, 2, dobro, znači 2. Sad idemo još 1, još 2, to jest. Ova kuća za početak samo neće trebati mnogo velika da bude, zato što gradit ćemo kao nešto posle malo veće. Tako. Što me nervira ovaj dvoklik, mogu bi da ga ubijem. Tako. Ja mislim da bi ovo... Otprilike to bi trebalo da budu te naše strane za kuću. Sada možemo da pređemo na ove. Ovako, u prošloj epizodi ste vidjeli da sam pronašao sam pesak za prozore što trebamo da ispečemo, znači u sljedećoj epizodi to će biti treća, mislim da. Ići ćemo u... Ići ćemo u ovaj rudnik da bi mogli da kao nađemo neki iron ili tako nešto. Jer već je treća druga epizoda, morali bi da idemo da to pronađemo. Sad što se tiče ovih drugih igrica, ovih gameplayova, nema baš toliko vremena to da snimam, tako da one kante što sam rekao bit će u malo manjim količinama, mogu da kažem. Što se tiče Minecrafta, njega nastavljamo i dalje, tako da to bi bilo to za te gameplaye. Sada ja neću da stopiram video da gledate kako moram da stavim ovo da bi se popeo, znači ti gameplayevi će biti malo manje, oni tutoriali će biti više, jer više vam da objašnjam nešto tamo po internetu, nego da se baktim s ovim igricom, to mi nešto i nije baš u interesu. Sad ćemo preći na krug. Znači, sad ću ja da idem kao u onaj rudnik, da prokopam malo dublje da bi mogli da nađemo ovaj ugalj, da bi mogli da napravimo baklje. Sad ćemo da napravimo jedan pickaxe, samo ovo da skinem i mogli da nađemo baklje, znači, a u tome će nam isto trebati za pećnicu da bi mogli da pečemo. Znači u manjku smo sa hranom, moramo da pronađemo malo hranu.
A sad ćemo da napravimo, ne, sad ćemo da napravimo malo ove, uzet ćemo, evo 16, bit će dovoljno. Znači napravit ćemo, čekajte, nemamo cobblestone, evo dobro. Napravit ćemo 2 pikeksa i jednu ovu sekiru i jedan šalu, naravno. Znači uzet ćemo 2 pikeksa, znate ga taj tu, napravit ćemo jedan šavl, tako, i znači jednu sekiru. Da, znači to je to što se tiče tih alata. Znači samo da ostavim ovo ovdje, to je tako, poslije kad nam se potroši mi ćemo da nađemo, sad idemo da idemo samo pronađem, da idemo da uzmemo malo ugalj ako pronađemo, evo. Znači sad bi bilo dobro da pronađemo ugalj jer nam je preko potreban za baklje i za pećnicu. Sad će biti problem da vidimo u ovoj pećini zato što se ništa ne vidi gdje sam ja izašao. Vidite, evo, pas. Ništa, moramo da se popnemo gore, samo ne. Ovi stikovi. Ništa, znači to tu nema vajde. Idemo sad malo ovamo. Ali pronašli. Ja ću ostati nam video pa kad nađemo mi se vidimo. I kao što vidite svanulo je jutro i vidio sam da su ponestali drva. Ja sa onim ugljem nikako nisam mogao da nađem po mraku, znači dole u zemlji nikako nije mogao da se vidi, ja sam napravio ova vrata, ali znači dole po mraku nikako ne moglo da se vidi. Sad će da probamo da nađemo danju, znači ja sam ušao znaš, da pronađem, jedva sam pronašao put iza, znači nema nigde, ne vidi se. A sad moramo da pronađemo zbog baklji. Ako nema onda u tamnici. Znači u nekoj od narednih epizoda moramo da pronađemo ovce, znači bit će nam potrebno za krevet. Znači ljudi, setio sam se jedne fenomenalne ideje, ali sam isto vidio i da nam fali drva, znači idemo da nađemo sada drva da uradimo ovo. Znači vidiš da ga sam setio, znači da možemo od drveta da napravimo onaj drveni ugalj, ali sad je pitanje da li možemo od ovih drvenog uglja da napravimo baklje. To će biti malo pitanje. Sada ćemo da pokupimo malo drva. I ljudi vidite, konačno sam se setio te ideje, da stavimo da nam se ispeče ugalj, ovo je neki lag vjerovatno, nije, evo. Znači, evo sad će da počne da se peče, vidjet ćete da će dobijemo drveni ugalj. I sada dok se ovo peče mi ćemo da probamo da napravimo te baklje. Sad će da vidimo, ako mogli smo to u inventaru, ali dobro. Super, vidite, možemo dobijemo 4 baklje. I to je bilo to što se tiče ovog klipa, ako vam se sviđa ovaj klip, obvezno ostavite like, share i subscribe, nisam htio više 10 minuta da sam zato što ovaj prokleti bandikam nisam registrovao na njemu, tako da ako vam se sviđa ovaj klip, obvezno ostavite like, share i subscribe, puno bi značilo i puno pogledali sljedećeg klipa. Ćao!